Alek! Imaš nešto da kažeš? Hoću da pljunem! Alek. Pitam čovjeka, možda mi sjećaš hleb za 5 sekund, cap, cap, cap. Da se javiš za vlog, ništa? Ne, sad ću pojaviti. Neplanirano, došli na odmor, idemo na svadbu. Da. Običaj inače da se zove celo selo da se ide na svadbu, tako da su se mi zadesili tu, pa ćemo vjerovatno ići na ručak, pola sata. Da. Oko 2 sata. Nadamo se. Idu prvo mladi, pozivaju sve iz sela, kogod je, da li su odavde ljudi ili nisu, nebitno je. Takav je običaj da se svi zovu. Prvo idu mladi na ručak, posle idu stariji ovdje iz sela, a kad prođe ručak, uveče se svi okupljaju i kreće prava fešta u selu. Kogod bude žele da dođe ovdje, znači ne treba pustiti šansu, ovdje su potpuno bezbedni. Jako smo bili skeptični na početku, ovdje je raj, iskreno. Da, čist vazduh, Nema ništa, apsolutno ničega da zagadi vazduh. Pa stiže na Došao drugo. Sam na odmor. Ama ne moraš prekidaš, bre. A, nema da prekidaš. Uzmi, stavi jedan trak. Pa stigo nam je doručak, Aleksi. Dole, dole, dole. Aleksi, domaćica, zapratite ga na Instagramu, devojke. Aleksi, donjem crta na Lifoski, na Instagramu, lepe slike predala, nemam sebe, ne treba mi. Evo krenula je muzika, naravno, odmah se zna da je svadba. Evo, da. Ajde pa se vidimo. Može. Jedna kratka lekcija o staroslovenskim običajima, o staroslovenskom življu. Slovenski narod jeste kad je naseljavao ove prostore, je bio pagan, su bili pagani naravno, i pre primanja hrišćanstva grobove su obeležavali na ovaj način. Evo, pošto ovdje možete vidjeti. Uvijek su bila dva kamena, jedan pored drugog, ili jedan naređen na drugi. I uvijek je, to je nevjerovatno, pored grobova su sadili neko drveće. Evo, možete vidjeti ovdje, evo i s ove strane isto dva kamena, to su stari slovenski grobovi, možda čak i 1000 godina stari. Uzet ćete ovako nešto što sija, ovo će bude putopis. I ovako ne možete se izgubiti u šumu. Evo, pokažem vam. Se ovdje pale sveće, kao? Ne, mislim ovo za roštiljanje. A za roštilje? Za jebao? Da, ovdje neko skoro štilje, ja? Dobro, bez razine štiš. Stvarno. Znači... Ovo moram da slikam ovako. Jug Makedonija, sever Prizren, Prizren je dole. Mi idemo jugo-zapad, znači idemo samo pravo. Dobro, Aleksi, za tebe znam ti ovdje. Bila sjajna aventura. Meni je već treći put, njima prvi put, probili su... Malo je falilo da se skočopizdim kroz litit. Što ne znači da će sada se skočopizdim kad budem išao. Tek treba da se vratimo kući, tako da... Uspon je teži od silaženja na dole, ali... Ništa, završamo za danas, pa se vidimo sutra. Prijatno. Dobro, znači mala ispravka, rekli smo da ćemo ići na svadbu, svadbe nema ništa. Rentakar je zauzet, naravno, svih 5 automobila i rekao nam je čovjek da će sutra biti slobodan, barem jedan auto, tako da ćemo... Svadba će morati da sačeka. Da, tako da ćemo morati sutra da vidimo da se organizujemo, međutim, evo sada nas je Aleksi doveo u mesto Brod i mislim da uopšte nismo pogrešili. Tako da ćemo sad ići na žičaru da se popnemo na vrh, mislim ovo je već odličan pogled, ali možda je... Gore je tek još bolje, 100%. Uspjeli smo da se iscinkamo sa taksistom, odnosno 20 eura uzme 12 eura, što je velika ušteda. Da, da, dobro, ljudi žive ovdje od turizma i moraju, imaju toliko visoke cene. Tako da, idemo gore da probamo kakav je pogled, pa se javljamo. We'll be right back.
ljudi, ovo ne može da se opiše. Što kaže Aca, ceo dan bi se vozao žičarom gore dole. Molim vas da pogledate dole, objasnimo jedan fenomen. Pošto je već avgust mesec, krajem jula zmije menjaju svoju košuljicu. Ovde možemo da vidimo kako je mladi poskok, beba poskoka, promijenila svoju košuljicu. I evo je ovde, možete rukama da uhvatite, samo ona je jako fragilna. Evo, pogledajte, ovo je košuljica zmije. I ovo je još mladi, mladi poskok, kako znam, znam po šarama. Zato što sam... Ne moram mi gori. Gospodin sa naše leve strane se boji više, zmija više nego kontrolora GSP-a, ali... Ma to je beba poskok, mislim, isto ubija i njihov otrov, ali... Da. Tu smo taksijem, Prizren 2 sata, imaš 3 sata života dok ti oni daju protiv otrov. Koliko smo se penjali, pola sata? Sat vremena. Sat vremena. Ali, pogled je... Gde smo sad, Aleksi? Sad smo na tromeđi Srbije, to je Kosova, Makedonije, Makedonije, iza sela Restanica. Na oko 2100 metara. Na 2000 metara smo otprilike, malo više, vrhovi su 2100-2200. Znači pogled na sve moguće vrhove. Pogled je nestvaran, ljudi. Evo, kolega će da vam pokaže. Evo, uzao sam ti objektiv, krećemo se polako na dole. Dobro, uzmite mi ranac. Da li kažete, momci, kako smo se proveli? Vrhunska avantura. Razbolili smo se. Da. Srećom, ja sam puno duks. Dvojice su već bolesne, kako... Dobili temperaturu. Kako se čini, ja ću da se razbolim. Ali vredeo je svaki stepen naše temperature. Da. Makar ne ustao narednih 10-12 kreveta, vredelo je, kunimam se. Evo ovako izgleda. Bukvalo ne znam koji bi objekti pokrio cijelo ovaj pejzaž. Ali mi smo probali barem malo. Nadam se da će se to vidjeti u vlogu. Da. Ništa, ali da vam posliješ negde? Evo, postavljamo stvarno da jedemo nešto u Kruševu, to je susjedno stvarno da evo, ako će kolega da pokažu pravcu moje ruke. Pravcu bratke. Upravo tamo u pravcu dolinu, ono je malo manje mesta, ali ima jako dobro stvarno. Brnara se zove, ima jako dobru hranu. Dobro. Ništa, odjavljamo se za sad, pa... Vidimo se. Vidjet ćemo se u nekoj drugoj avanturi. Ako nađemo još nešto zanimljivo, snimit ćemo. Ako ne, bit će ih još.